Krajem 2018. godine opštine Stara Pazova i Ruma dobile su bespovratna sredstva od strane Evropske unije kroz program Exchange 5. U cilju unapređenja lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom u pomenutim opštinama izrađene su i studije portfolija javne imovine i privlačenja investicija u kojima je predstavljeno 10 atraktivnih lokacija. Različito je, da kažem, tip i vrsta lokacija koje obe opštine nude. Tih po 5 lokacija u obe lokalne samouprave su što greenfield, znači što zemljište koje se nudi. Ono što je bitno da se zna je da su svih 10 lokacija koje su obrađene javno svojina obe lokalne samouprave, znači kako Pazove tako i Rume, tu nema pravno imovinskih problema i ni jedna lokacija nema neku teret, zabeležbu i, da kažem, neki problem. Novi pristup integrisanog upravljanja javnom imovinom doprinose stvaranju povoljne klime za dalji ekonomski razvoj. Mi smo ovom studijom predložili nekoliko lokacija, nekoliko nepokretnosti koje su od značaja za našu opštinu, a možda nisu imale tržišnu vrednost adekvatnu. Mi ih prvo nismo kvalitetno evidentirali, ovim putem smo to uspeli. Studija je pokazala i tu neku, da kažemo, tržišnu cenu, odnosno tržišnu vrednost samih nepokretnosti. Ovo je praktično bio način da popišemo sve ono što jeste u javnoj svojini, a kažem, dosta toga nismo ni znali da je u našoj javnoj svojini. Praktično na ovaj način smo došli u situaciju da sve ono što u javnoj svojini opštine, teritoriji konkretno opštine Ruma danas praktično znamo i znamo otprilike kolika je i tržišna vrednost. Stara Pazova i Ruma su među prvim opštinama u kojima se projekat uspešno okončava, a rezultati biti primenjeni. Ovo je bio pravi način zapravo da pomognemo i da se uz sredstva Evropske unije iskoristi da lokalne samouprave poboljšaju i unaprede i upravljanje imovinom i konkretno i obuhvat lokalnih objekata u javnoj svojini. Odobrena vrednost projekta je iznosila oko 173.000 evra. Inače, od 2000. do danas, Evropska unija donirala je više od 3,5 milijardi evra Srbiji.